Ćao i pozdrav svima. Gledao sam dosta na YouTube-u ove informacije i sve videe koje su ljudi snimali u vezi Mi Air Purifiera, bilo 2S, bilo Pro. Pre nego što sam ga uzeo, htio sam baš da vidim kakve su informacije, šta ljudi kažu, da li je dobar, koje sve funkcije ima, na koji način se najbolje koristi i tako dalje. Međutim, na srpskom recimo nisam mogao ništa da nađem. I onda sam, pošto sam ga konačno uzeo, rešio sam da napravim jedan video da pomognem drugima, pošto mislim da je u ovoj našoj situaciji ovde to više nego korisna stvar. Na kraju sam se odlučio za Mi Air Purifier Pro iz jednostavnog razloga što imam veliki prostor ovde gde je dnevni boravak, trpezarija, kuhinja koji je otvoren, tako da ima dosta kvadrata koje treba pokriti i po onoj proizvođačkoj specifikaciji 2S pokriva manji prostor od nekih 25 do 30 kvadrata, dok Pro može da pokrije navodno i do 60, tako da sam se zbog toga odlučio za ovaj veći filter nego što je 2S, a drugo što naravno razlog je tome da je uvek valjda bolje imati veći kapacitet nego manji kapacitet. U suštini neke veće razlike, ja mislim, osim ventilatora i nema, imaju potpuno iste senzore i 2S i Pro, filteri se koriste potpuno isti, tako da jedina razlika je u suštini protok vazduha i naravno sama veličina. Nekim ljudima verovatno ne bi odgovarao Pro zato što je dosta veći, međutim same dimenzije su potpuno iste u smislu gabarita koje zauzima ovaj filter, jedino što je Pro mnogo viši nego što je 2S. Odmah da napomenem da su trenutno otvoreni vrata i prozori i evo kao što vidite 36-35 je zagađenje ovde. Kada su zatvoreni svi prozori i vrata, to pada obično na 10, nekad i manje, ali sve to veoma zavisi od spoljnog zagađenja, znači kada su napolju manje zagađeni dani, kada duva košava ili tako nešto, onda čak i kada su otvoreni prozori, bukvalno se dešava da bude i samo 1 ili 2 zagađenje, potpuno nebitno. Lako se sastavlja, odnosno lako se pušta u rad, nema bukvalno nikakvog problema da se filter pusti u rad, dobijete ga nazad u kabel za priključivanje na struju, nazad tamo gde je filter. Filter je već ubačen unutra, tako da možete samo da otvorite nazad poklopac koji ima, koji ću vam kasnije pokazati, i da izvučite običan kabel za struju koji uključite u utičnicu i praktično se odmah pušta u rad. Ono što je potrebno da uradite je naravno da instalirate aplikaciju. Sad i oko te aplikacije ima malo problema, pošto ovi evropski filteri koji su rađeni za evropsko tržište nemaju sve funkcije u aplikaciji kao što imaju kineski. Ja sam konkretno skinuo aplikaciju koja je hakovana i koja može da se kači na kineski server i onda imate tamo sve mogućnosti. Znači, meni je bukvalno podešeno da svaki put kada zagađenje pređe 30, uređaj prelazi u manuelni mod i počinje da radi maksimalnom snagom, a kada ono padne ispod 20, onda se vraća u automatski mod, a automatski mod je taj koji bukvalno praktično ni ne čujete, osim ako ste baš pored samog uređaja i onako spustili ste uvo, inače se uopšte ne čuje. To na evropskoj verziji, kada odete na, recimo, Google Play Store i skinete samu Mi aplikaciju, tu opciju da podešavate po tome kako je zagađenje, nemate mogućnost. Na ovoj kineskoj hakovanoj aplikaciji, gde možete da kačite i ove evropske aparate koji su kupljeni u Evropi, možete da definišete, znači, i po zagađenju, možete da definišete noćne modove, dnevne modove, znači kako će se ponašati noću, kako će se ponašati danju i još mnogo funkcija raznih, praktično one sa if then, znači ukoliko je neki uslov ispunjen, onda će uređaj da radi ovo, ukoliko je, ne znam, ovoliko sati će uraditi ovo i tako dalje i tako dalje. Ja najviše koristim u suštini samo taj za zagađenje,
znači ono što senzor kaže, uređaj reaguje na to i to mi pomaže da u kući imam sasvim zadovoljavajući kvalitet vazduha i da u svakom trenutku, što se kaže, vazduh bude svež. Potrošnja ovog Pro-a na maksimalnom modu je oko 66 W, tako da to baš i nije malo. Međutim, uređaj retko radi u potpuno maks modu, a potrošnja drastično pada, naravno, pogotovo na auto, ja mislim da je negde oko 10 do 12 W prosečna potrošnja u auto modu, što je sasvim prihvatljivo za jedan ovakav uređaj. Filteri koštaju oko 30, 35, 40 evra, zavisi kako se gde nađe, uglavnom naravno iz uvoza. Postoje 3 različita filtera i sada se pojavio 4, pošto je u Kini izašao i novi uređaj 3, znači Mi Air Purifier 3. Za sada ga još nema u Evropi, ja ga bar nigde nisam video da se još pojavio u Evropi. Ima malo drugčiji ventilator, navodno poboljšan, ima malo bolji protok vazduha, ali je i dalje slabiji protok nego što je Pro verzija. Međutim, trebalo bi da je tiši, ima dakle veći protok vazduha nego što je bio 2S, istih je gabarita kao 2S, i ovaj ekran ovde koji vidite je kod trojke OLED touchscreen, tako da možete na samom ekranu da zadajete automatski manuelni mod ili šta već i da tim putem kontrolišete uređaj. Na ovom ovde, kao što vidite gore desno, ima samo jedno dugme gde morate pritiskati više puta da bi menjali modove ili da držite dugme da bi ga ugasili, dok to sada možete raditi preko tog OLED touchscreena. I takođe promenjena je rešetka na trojici, znači nije više ovako okrugla, nego je ceo ovaj gornji prostor je ceo otvoren, odnosno ceo je u rešetki, pa verovatno i to doprinosi malo boljem protoku vazduha. Glavna stvar u suštini što nama donosi trojka, nama ostalima koji već imamo 2S ili Pro, je to što trojka dolazi sa novim HEPA filterom, a taj HEPA filter iz trojke je takođe kompatibilan sa 2S i Pro modelima, tako da može da se koristi i u ovim uređajima, što naravno znači da ukoliko sad recimo kupite 2S, to znači da ćete za par meseci kada trojka i njeni filteri dođu u Evropu takođe moći da koristite i te najnovije HEPA filtere koji bi trebalo da su nešto bolji. Tako da u svakom slučaju ako sada ulažete, znači kupite sada taj 2S model, takođe znači da ćete za par meseci moći ponovo da koristite i najbolje filtere koji trenutno postoje, što znači da ne morate u suštini da čekate da se pojavi trojka u Evropi, ne znam sada kada će se pojaviti zaista, vidim da je nema nigde, nema ni u Austriji, ni u Nemačkoj, ni u Engleskoj, ni u Mađarskoj naravno, tako da zaista ne znam kada će se pojaviti, ali u svakom slučaju ti filteri će biti kompatibilni i sa ovim aparatima koji su sada na tržištu, što je naravno velika prednost. Dosta ljudi se žalilo da ima problem sa prijavljivanjem na aplikaciju, prijavljivanjem uređaja, pošto morate da uparite uređaj sa vašim ruterom, a zatim naravno i sa vašim telefonom. Međutim, za sve to postoje tutoriali na YouTube-u i ja ne bih ulazio sad u to jer mislim da nema potrebe. Svako ko bude eventualno imao neki problem, naći će dovoljno materijala na YouTube-u da ga i reši. Našao sam ga i ja i rešio sam problem relativno brzo. Malo sam se nervirao na početku jer bi svi mi odmah da to radi, da čim se upali da odmah mogu da sve instaliram i odmah sve da isprobam. Malo je potrajalo, ali ništa strašno, sve u svemu na kraju se taj problem reši. Što se ostalog tiče, bukvalno nema puno neke pameti, uređaj je uključen, kod mene je uključen 24 sata, ja ga uopšte ne gasim, kažem, sve kontroliše, cela kontrola u suštini preko toga koliko je zagađenje i onda se shodno tome uređaj sam pali ili gasi, odnosno ne gasi se nego ostaje na auto režimu koji troši minimalno struje. Ono što kažem je vidljivo, to je da je recimo kad je duvala jako košava pre nekih nedelju dana, 10-ak dana, da je bilo vidno smanjenje zagađenja, čak i kada su otvoreni prozori i vrata, ali ja ni tada nisam gasio uređaj, rekao se nek radi, nema veze, s obzirom da troši toliko malo struje u automodu, to zaista nije neki problem.
Preporuka je takođe da se na mesec dana čisti filter, u smislu čisti, filter se menja na nekih 6 meseci, zavisi od toga koliko ga koristite, ali da se očisti, da se uzme usisivač i samo se blago pređe, jer se na njemu skuplja prašina, naravno, pa čisto da ta ne bi prašina zagušivala filter dodatno i smanjivala protok vazduha i smanjivala efikasnost filtera, onda se samo pređe lagano usisivačem preko njega, bar jednom mesečno. Unutrašnjost se očisti takođe onog prostora gde je filter, gde se skupi prašina i to je to. Ne zahteva nikakvo preterano održavanje ovaj uređaj, tako da zaista to ne bi trebalo nikome da predstave problem. Eto, nadam se da sam objasnio bar neke osnove za sve vas koji se možda interesujete i razmišljate se da li da uzmete ili ne. Ja sam se isto premišljao dosta dugo da li da uzimam ovaj uređaj ili ne, ali sada kada ga imam, prezadovoljan sam, vrhunski radi i što je najbolje u svakom trenutku, naravno možete vidjeti kako je zagađenje, kako kod vas u stanu, tako i ako otvorite prozore i vrata ili ga stavite negde gde ima protoka vazduha s polja, odmah ćete vidjeti i kolika je to razlika u stvari, odnosno koliko je zagađen vazduh na polju. Moram da napomenem da ne mora da se stavlja uređaj pored samog prozora, dovoljno je da se, znači on meni sad stoji ovde u sobi dalje od prozora i od vrata i opet i pored toga vidim tačno razliku. Čim se otvori prozor i vrata, bukvalno za 10 sekundi se vidi razlika, tako da ne morate da iznosite uređaj napolje da bi videli koliko je zagađenje. Dovoljno će biti da stoji tu gde jeste i već ćete osetiti razliku, kao što ćete i osetiti razliku kada zatvorite prozore i vrata, a onda pustite uređaj da radi i već posle 5 ili 10 minuta, u zavisnosti naravno od količine zagađenja, vidjet ćete koliko će vam vazduh u kući biti čistiji. Eto, nadam se da sam odgovorio na bar neke dileme koje možda imate ukoliko želite da kupite ovaj uređaj, a za sva ostala pitanja ostavite komentar, pa ću se potruditi da vam odgovorim. Ćao svima!